Pozdrav se Kiraši, danas imamo jedan krajnje zanimljiv video koji je podržao Surfshark. Šta je Surfshark? U opisu imate link. Suština je da ako iskoristite Xcode uz ovaj moćni VPN dobijate još 3 meseca besplatno, ali o tome ćemo nešto malo kasnije. Šta je premisa ovog video materijala? Neki vas su primetili da smo počeli da koristimo LTT screwdriver, odnosno njihov šrafciger da se tako narodski izrazimo, ovo je kutija. Pa da ne tupimo mnogo, hajde da detaljno pričamo o tome zašto mislimo da je ovo jedan od najboljih šrafcigera ikada napravljenih, ali da vam ponudimo i neke pristupačne alternative o ovom šrafcigeru. Imaš nešto kako dodaš? Ne, se ubosi u metu. Tako je, idemo detaljno o svemu nakon introa. Ok, naručili smo ovaj šrafciger i koliko smo beše platili LTT? $70. I naravno carina. Da, i carina. Zašto smo mi kupili ovaj šrafciger? Da li nam je potreban? Apsolutno ne. Ali jednostavno htjeli smo na neki način da se zahvalimo Linusu i celoj ekipi. Pratimo ih godinama. Upoznao sam Linusa lično, što bi se reklo, znam čoveka, imam čak i njegov broj telefona, verovali ili ne. I želi smo da podržimo nešto kvalitetno i da podržimo tu celu priču, jer on je zapravo, pa da kažemo, nosioc celog tog tech community-a, odnosno kad pričamo o sirovom hardwareu. Ovdje imamo njegovu kompletnu posvetu, dobio to i lepoj kutiji jednostavnoj šrafciger. Ovdje su bili bitovi, to smo već izvadili i Gagavić neko vreme koristi, a ovdje je zanimljivo, vidjet će se u nekim određenim uglovima kad budem okretao taj zanimljiv print gdje praktično vam objašnjava kako da koristite šrafciger. To je taj format i namjerno smo uzeli ovaj narandžasto crni sa narudjujući čelikom, odnosno ova srebrna varijanta ovdje. Nama se mnogo sviđa ova crna varijanta, pošto LTT ima i tu varijantu, ali su uzmili ovo da bi se razlikovalo i ovo je, da kažemo, OG njihov šrafciger. Hajde da generalno gledamo pričamo o šrafcigerima. Gago, ti si, da kažemo, čovjek koji non stop ono, po džepovima ovo nosi. Objasni nam šta je ovo i zašto krećemo od ova ovdje van osnovna. Krećemo od ova dva osnova, zašto svi kreću od njih. Ovo je običan no-name šrafciger iz Uradi Sama. Samo po sebi napravljen je kako treba, ima grip, ima sve što treba, ima mjesto da odložite vaš palac. I kaže prst. I kaže prst, naravno. I jednostavno dobijete taj lep pokret gdje možete da zašrafite sa nekom silom. Ali, tu dolazimo do jeftinosti ovog šrafcigera. Nije baš zahvaljujuća drška za mnogo korišćenja, to jest za 5-6 sati korišćenja. I sam bit mnogo dotraje posle nekog vremena, to jest ako koristite možda ovaj šrafciger zašto ne bi trebalo, kao što je otvaranje kutija, šahta, čega god, može da se savije sama drška, može da se dotraje bit, da se polomi i tako dalje. I imamo samo, mislim, mi to zovemo bit zapravo, da kažemo, vrh glava, kako gotovo zovemo, jer bitovi su praktično ovi izmenjivi, da kažemo, nastavci. I u nastavku ćemo to zvati bit jer nam je lakše ono, da u toj jednoj reči kažemo. Šta je neka suština? Ovdje imamo Philips. PH je skraćenica za Philips. Philips je standard šrafcigera, to jest ovaj krstasti na koji smo svi navikli. Postoje drugi standardi kao što su SL, to jest ravni, PZ, koji je isti kao ovaj, samo između svakog kraka postoji još jedan mali krakić, dobijemo neku zvezdu, ali ovo je standardni PH i imamo veličine 0, 0, 0, 0, 1, 2, 4, kako god, ovo je standardni kec. To je običan šrafciger, a idemo sad na nešto malo bolje, jako ne izgleda bolje. Ovaj šrafciger, verovali vi ili ne, ima oko 10 godina i ovo je od kompanije Viha. Ovo je stvarno ultra kvalitetan šrafciger. Vidite po dotrajnosti da je on radio svašta. Ispadao mi je sa osmog sprata, otvaraju šahte, otvaraju kutije, bušuje zidove. I on do dan danas izgleda ok. Naravno, sama plastika je dokrunila jer plastika mora da dokruni, ali sam bit, to jest vrh, izgleda kao nov. Da, jeste. Kad pogledamo ovaj i ovaj ovdje bit, vidiš da ovdje da je okrenjeno, ali ovdje mislim, ok, ima nekih ono traga u korištenju. 10 godina. Stvarno i dalje je, što bi se reklo, oštar. Da kažemo, neka osnovna i neka suština kad kupujete ovakav tip šrafcigera, da ih tako nazovemo. Tako je, ali ovo je standardni odvijač. Dolazimo do Gedora, to jest imamo šrafcigere koji u sebi imaju mehanizam koji vam olakšava da vi odvrnete ili zavrnete taj neki šraf ili šta god već. Ali pre nego što objasnimo celu suštinu, odnosno razliku između običnog šrafcigera, ručnog, manuelnog i Gedora tipa, hajde malo pričamo o Surfsharku. Dakle, Surfshark je moćan VPN. Da li ti ga koristiš Surfshark? Da, koristim svakodnevno.
Mi imamo naš, da, mi imamo naš zajednički nalog, kažem naš, i šta je sjajna stvar kod Surfsharka, sa jednim nalogom možda pristupaš praktično na ograničenom broju uređaja, ako podeliš troškove, mi sad nismo delili, dobili smo naš Surfshark da vas ne lažem i ne pričamo bajke, ali ako podeliš troškove izaćete jako jeftino i sam po sebi je jako jeftin i pristupačan i možda stavljaš na neograničen broj uređaja. Ti si stavio na telefon, na računar si stavio i ja, na server. I na server si stavio, što mi nije čak nije ni rekao. Ja sam stavio na svoj računar, stavio sam na svoj telefon, kocka je stavio na svoj telefon, na svoj računar, kući na računar sam stavio i čak možeš i ako je TV, da kažemo, podržan od strane Surfsharka, možeš staviš i na TV na nivou televizora. Bilo koji Android TV. Tako je, tako je. Jednostavno rečeno, sjajna stvar i to treba svako da koristi ukoliko vam je bitna privatnost na internetu. Šta u osnovu radi Surfshark, maskira vašu IP adresu tako da se vaša lokacija, grad, država, istorija potraživanja i download torenata ne može povezati sa vašim identitetom. Štiti vas od malvera i omogućuje pristup stranicama koje su inače blokirane u vašoj državi. Ja generalno zašto koristim Surfshark, postoji sajt koji se zove ITVX, moja devojka i ja gledam u neku glupu seriju, nije moguće pristupiti izvan Velike Britanije tom sajtu, sa Surfsharkom lako se pristupi VPN u Velikoj Britaniji, povežete se i kao da ste u Velikoj Britaniji i možete da pristupite u tom sajtu i da gledate te serije koje hoćete. Inače, ja pre neki dan ulogujem se ovdje kod sebe na Eon iz browsera i neće. Sve čudno. Reku, konoš, ne možeš ono ko solo provajdera, a meni Surfshark sve vreme bio upaljen dole, odnosno sve vreme sam držao New York, jer sam pre toga koristio Netflix. Šta je neka suština i zašto je ovo bitno što sam spomenuo? Ne zbog toga što sam ja to zaboravio, nego zbog toga što mi je VPN bio upaljen danima. Danima, a ja nisam osjetio da mi je internet sporiji i da je pristup sajtovima sporiji i slično, što je isto jedna jako velika prednost Surfsharka. I ne samo to, evo da se priključim ja kako koristim Surfshark na telefonu i računaru, tu su dodatne mogućnosti zaštite, te uz spomenuti Surfshark VPN dobijete mogućnost da za sitne novce aktivirate i Surfshark One Bundle koji posjeduje antivirus koji vas štiti od malvera, search koji vas štiti tokom pretrage od neželjenih reklama i trekera, umeju da budu dosadni, kao i alert koji će vas obavestiti ukoliko je, na primjer, vaša kreditna kartica kompromitovana. E okej, ne topim mnogo, u opisu imate link ekskluzivna ponuda. 3 mjeseca besplatno uz X kod, iskoristite to i što najbitnije, Surfshark u roku od mjesec dana vraća novac ako vam se iz nekog razloga ne svidi. Uzmeš šrafciger, nema mnogo velike filozofije, mislim, samo treba da budeš tantuz, ne znam koji si šrafciger. Taj neki šraf zabodeš i okrećeš, odnosno zavrćeš, odnosno odvrćeš. Međutim, svako ko je pokušao ručno nešto da odvrne jako, ili da mnogo puta ponavlja, shvatit će jako brzo da to nije ni malo prijatno za zglobove i može doći do umaranja, može doći i do povreda na kraju dana, pogotovo ako si sivanja. I tu sad imamo onu čuvenu ko zašto ovdje postoji rupa, mnogi se pitaju zašto ovdje postoji rupa, ubaciš neku polugu i kad treba da odvrneš nešto, odvrćeš bukvalno ovako, ali postoji i bolje rješenja, kako sad objasni zašto je bolje. Gedora. To jest, nije ovo prava Gedora, ali Gedora je mehanizam koji vam dozvoljava da vi u jednom šrafcigeru imate nešto što zove vraćanje mehanizma, to jest mi podesimo sada da bude za odvrtanje ili za vrtanje i jednostavno imamo ovaj moment ovdje. To izgleda ovako. Ako sad stavimo taj bit, ovo je sad nešto, malo vam dajem sneak peek šta ovaj šrafciger može, ali imamo taj neki šraf i ako treba da ga zavrnemo, zamislite ovaj šraf, ja ovako uzmem i samo idem levo desno i on se sam u mjestu stane, aktivira se mehanizam koji preskače sam šrafciger i onda kada vratite, jednostavno taj mehanizam se ne aktivira jer ide samo u jednom smjeru. I pritom je dosta brže, jer ovdje sve vreme mora da okreneš i onda ovdje sve vreme držiš u gripu jako i samo radiš bukvalno ovdje s rukom, kod ovoga moraš da okreneš, da staneš, da okreneš, da staneš, praktično okrećeš sve vreme ruku, jer ako ne okrećeš ruku, ima da odvrneš to nešto. Ovdje samo zabodeš i bam bam bam, isto je tako kod odvrtanja, identična stvar. Samo zabodeš i na suprotnu stranu, gdje se s ovim jednostavnim mehanizmom ovdje piše R, L, odnosno left, right, i pozicija u sredini gdje se ponaša kao i ovaj standardni šrafciger kad je potrebno nešto da se baš jako, jako zavrne. To je zanimljivo, to sam primetio kod Linusa, kod Linusovog šrafcigera konkretno,
da oni nisu pratili taj standard, to jest kod Ghidora. To se prvo pojavilo u automobilskoj industriji, gde Ghidore same su obrnute. Ako želite da zavrćete, idete ka levo, a ako želite da odvrćete, idete ka desno. Znači, obrnuto od onoga što vaš mozak misli da je ispravno, znači obrnuto. Dobijamo bit storage, to jest odlaganje samih bitova. Ovde imamo dve male kukice koje kada pritisnemo izađe taj holder, gde imamo, može da se vrti. Ok, ovo je moj personalni šrafciger koji je video opet 2,5 godine bez ikakvog paženja i korišćenja u ko zna kakvim situacijama. Vidimo takođe Vihine bitove. Ovo je Xiaomi šrafciger, ako se pitate, i rađen je sa kompanijom Viha. Kao što sam vam rekao, ovaj šrafciger je Viha. Viha je jako, jako poznat proizvođač šrafcigera i jako kvalitetan. Ali takođe malo na skupljoj strani, tako da ovi bitovi stvarno se isplate. Ove plastike koje drže bitove mogu da se saviju, to jest da imaju malo odstupanje napred-nazad. I onda je lako kada vadiš, možeš lakše da pristupiš tom nekom bitu koji ti treba. I šta je naravno prednost toga, kao što ste i sami verovatno već zaključili, ne mora da nosiš 101 šrafciger. Idealno je samo u nekoj majstorskoj radionici, to majstori insistiraju na tome, da imaju 0, 0,5, 1, znači sve po redu, sve Philipse, sve ove Torixe, sve što vam padne na pamet, Imbuse i slično, i onda uzima samo te jedan, jer to je najbrži mogući način. Ali, kada bi sad recimo negdje treba da kreneš, a Gaga non stop recimo drži ovu u džepu, morao bi da nosiš 50 tih odvijača i to ne želiš, i zbog toga je sjajno što ovdje imaš praktično storage za neke najpopularnije. Izbor koji je Viha napravila, odnosno Xiaomi, u ovom slučaju je fenomenalan. Šta nam se jako sviđa, sad ovde krećemo već na detaljno poređenje ova dva šrafcigera. Nije samo zbog noše, mislim, direktno je povezano šta sam ja hteo da kažem. Ja sam dosta radio na banderama, da, na visini od 30-40 metara, gde ti u džepovima nemaš mnogo prostora za mnogo. Ne, pa to je jednostavno, to je celo suština. Moraš da biraš šta ćeš da uzmeš i ovo stvarno dobro dođe. E sad, dolazimo do tog poređenja. Šta nam se sviđa mnogo više kod Vihe je ceo ovaj mehanizam. Bukvalno klikneš na ove dva tastera, i možemo tako da ih nazovemo, sa strane, i desi se ovo. Ovo je toliko genijalno i toliko je satisfied da ja ne mogu da vam objasnim. Samo izlazi. Samo izađe. Kod LTT-a, znači, imamo ovde praktično grip. Manualni mehanizam. Manualni mehanizam, kad se vraća je bolji, zato što ima praktično magnet i kada gurneš ovako, on se samo vrati i možeš da imaš ove momente. Šta nam se mnogo sviđa kod Vihe, već je Gaga to objasnio, praktično imamo ove, kažemo, plastikice koje drže bitove. Savitljive su. I savitljive su. Ovde je to malo drugačije napravljeno, u smislu da ih ti vadiš ovde, ali šta se događa, i već su imali problematiku sa tim, ako ispadne sa neke velike visine, a to se događa sa šrafcigerom, može lako da se desi da se ova plastika ovde polomi, jer je jednostavno nije se vidljiva i fiksirana. Tako da to je prva ta neka mana, ali opet ponavljamo, kvalitetno je udržano. Ali shvatio sam zašto su to uradili. Vidjet ćete drugu razliku kod ovih šrafcigera, jeste što ovaj šrafciger prihvata standardne bitove. To je standardnu veličinu bita. Ako možeš da izvediš taj jedan bit. Okej, okay, vadim. E, možemo da vidimo ovde da zapravo bit je duplo veći. Da. To jest sama deo gde upada u šrafciger, to jest držač bita, je duplo manji u odnosu na Vihu, i plus sama dužina je mnogo manja. To im dozvoljava da imaju više bitova u samom modeljku za bitove, ali... Odnosno šaržeru, da ga tako nazovem. Tako je. I to jeste prednost. I generalno gledano, cela ideja i zašto je Linus ekipa, zašto su ovo ovako uradili, odradili su iz jednostavnog razloga što su svesni da će ovaj šrafciger ipak najviše se koristi u tom nekom računarskom svetu, i tu je zaista bitno da imamo mnogo više različitih bitova. Ali generalno gledano, mehanizam je sjajan, kvalitet izrade je sjajan i kvalitet ove plastike, odnosno polikarbonata, na jako visoko nivo. Šta je druga ogromna razlika, i tu se Gaga i ja u potpunosti slažemo, u ofu smo hiljadu puta pričali, grip na ovoj Vihi, odnosno Xiaomi-u, je vrlo dobar. Na skali od 1 do 10, ja bih ga ocenio 8 od 10. Tako nešto. I Gaga se slaže, ali ovaj ovde grip i način na koji je urađen je bukvalno 10 od 10, jer vam dozvoljava da upotrebite veliku silu, i kad uzmeš šaku u ruke, savršeno napravljen za šaku. Neverovatno je kako je dobro uhvatiti ovo, da, ogromna je razlika.
I ovdje nam savršeno upada palac i kaži prst. I kad ovo uhvatiš, ne, mislim, ovo i može da prokliza. Prokliza. U nekim situacijama, hardcore, ovdje ćete predoći situaciju da napravite sebi žulj nego da će da prokliza. Jasno je kao dan zašto je ovo stavljeno ovdje, odnosno ovaj mehanizam za menjanje pravca. Ovdje je to urađeno mnogo softificiranije. Evo, čak i po kliku se osjeti. I grip je isto ovdje bolji. To se vidi iz aviona, kad uporedim ovako. Jeste kod Vihi ovdje metalan, ali ima to malo igranje. Ovdje nema toliko lufta i preciznije. I mnogo se brže prelazi. Druga stvar koja je jako bitna, nije toliko sada bitna iz perspektive, da kažemo, nekog opšte korištenja, ali iz perspektive računara, je što je ovdje preseljen, da kažemo, taj grip, gdje ti praktično možeš da staviš taj neki bit. Izvučemo, recimo, stavimo ovaj ravan, opa. Stavimo ravan, zatvorimo i kad nešto šrafiš, uhvatim ga bukvalno ovdje i samo bam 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 bam, odnosno sad sam ga praktično odvijao, ali evo kad šrafim, ne može brže od ovoga. Kod računara nema nekih hardcore šrafova gdje je potrebno da se ureže i slično, jednostavno uzmeš i okrećeš ga jako brzo i to je, taj moment je genijalan. Magnet je poprilično jači od ovog Vihinog, ali to ne znači da je u Vihinom, odnosno Xiaomi-om šrafcigiru loš, šta više, jako je dobar, ali bitno je sam pomijen da je jači. Kako je Viha to rešila, možete i kod Vihe to da radite. Oni su napravili praktično ovdje heksagon. I ovaj ovdje gornji deo je širi, što može da bude problematika kada se prilazi nekim delovima u računaru. Konkretno, onaj čuveni šraf kod osmo konektora za procesor, tu može da bude problematično. Dosta je ovo široko. I ovdje nije malo, da me ne razumete pogrešno. I imamo još jednu stvar kod Vihe koja je istovremeno i prednost i mana, i kako objasni. Šta možemo kod Vihe drugim ovdje ne možemo? Oh. Možemo da izvučemo i što možemo. Dobijemo? Dobijemo manji šrafciger. Ovdje također imamo magnet i mjesto za bit. Znači ja mogu do sad uzmem neki bit. I da stavim ovdje i imamo ovaj profil šrafcigera. Ako treba da dođemo do nekog mjesta koji nije pristupačan s ovom dužinom, to jest blokira nas nešto, dobijemo manji šrafciger i veću eleganciju pri pristupu, da se tako izrazi. Što je sjajno, ovdje to nemamo, međutim, problem ovog pristupa ovdje je što se ovo praktično menja, vi biste praktično mogli da kupite i duži ovaj deo i da tako dobijete duplu, dugu devetku, ako vam je to potrebno, kako mi zovemo naš legendarni šrafciger. Ali problem ovoga je što se događa blagi wobbling, odnosno pomeranje. Ovdje toga nema. Znači ovdje je toliko to minimalno, a zašto je to bitno? Osjećaj šrafljenja, a kod računara je jako bitan taj osjećaj šrafljenja, ti moraš, to su fini šrafovi, tu pričamo o šrafovima za SSD, tu pričamo o šrafovima za matičnu ploču, tu ne možeš kao sivonja, znači ni to šraf koji šrafiš negdje u automehaničarskoj priči pa da ga ti zavijaš, onaj boli tubo, znači nije mašinska priča, nego je fino, ne smiješ da pretegneš i slično, pogotovo kad sam jedan put koristio ovo za otvaranje grafičke karte, da sam skapirao koliko mi se kod ove Vihe ne sviđa ovo, može, ne kažem da ne može, ali ovdje sam nekako bio u kontroli i bio mi je približni osjećaj iFixitu koji je ipak precizno. Što bi se reklo, hirurska preciznost. Tako je, tako je. E sada na pitanje, da li je LTT ekipa napravila najbolji šrafciger u ovom formatu? Naše mišljenje je da jeste, ali mi nismo profesionalci u testiranju alata. Dakle, koristimo ga veoma često, znamo da prepoznamo koji je takav alat, znamo da prepoznamo kvalitet generalno gledano. Međutim, u opisu ćemo ostaviti jedan link gdje je jedan youtuber koji se bavi samo isključivo testiranjem alata ovaj šrafciger nazvao najboljim šrafcigerom u ovom formatu ikada napravljen. Inače, zaboravio sam kompaniju sa kojim je LTT također radila kolaboraciju. Na vrhu mi jezika svaki put kad me pitaš i svaki put kad pričamo, ali ne mogu. Da, ok, ali nebitno, suština je da su oni praktično iskoristili najbolji iz te kompanije i unapredili i odveli to na viši nivo. To je neka suština, odnosno fino tvikovali ovaj šrafciger za računar. E sad, da nas razumete pogrešno, nije savršeno, u nekim momentima smo imali poteškoće baš zbog veličine ove ovdje glave i veličine samih bitova, odnosno ležišta za bitove. Duga devetka tu mnogo bolje ulazi u nekim momentima i treba koristiti ovakav neki tip šrafcigera zbog same debljine. I Gaga isto primetio jednu stvar vezanu za bitove, a to je... Pa jednostavno da... Dve stvari sam primetio. Prvo, ako naručite šrafciger u regularnom paketu, dobijate neke bitove koji stvarno ja ih nikad nisam koristio, niti ću ih ikad koristiti, kao što su ovi bitovi. Znam da su u Kanadi popularni i shvatam njegov izbor, ali jednostavno
uključenje ovih bitova u tom paketu standardnom nije baš pametan izbor i ja bih odlučio se za nešto drugo. A drugo je sam kvalitet bitova. Primetio sam da posle nekog vremena, to jest ubrzano se degradira ova boja, to jest da li to, kako je to? Pa ja mislim, ovo ne bi trebalo da bude boja, problem što je ta anodizacija. Da, anodizovana. Ovo nije urađena kako treba i više nije crno. Mislim, ovo je više estetski moment, ali opet ponavljam, nije ni toliko bitno. Ono što smo također primetili, da recimo ovaj bit krstasti koji smo obilo to, ovaj bili koristili, odnosno Gagaje, vrlo jednostavno, dali smo Gagi, Gaga uvek u džepu ima skalper, odnosno nož, uvek u džepu, dakle nije fore, stvarno je tako. Suština je da je Gaga shvatio da i kvalitet samog metala bi mogao da bude bolje. Da bude veći nivo. Daleko od toga nije dobro za šunar, jeste. Ali opet s druge strane, sve ostalo je stvarno sjajno rešeno i možete da zamenite bitove na kraju dana. Još jedna cool stvar. Da. Zašto su zapravo uradili ove fiksne bitove? Zato što mi sada kada vidimo, ovde imamo ispresecani raspored bitova, ali mi možemo da uradimo ovo. Da ih zapravo alajnujemo i onda imamo mesto za veliki bit. To je za neki ogroman bit. A, bravo, vi što nisam ni znao. Da, onda možemo da bukvalno da rotiramo ovo. Više, ako rotira se i onda možeš praktično da dobiješ, da sad ispod od toga. Bravo, Gago, možda staviš jako dugačak i ovaj, neki ovaj, drugačiji bit. Da, okej, okay, da, to jeste sjajno. Zato je fiksno, nije one plastike kao i... Da, okej, okay, okej. Okay. To je sad na nivou u odnosu na to zašto koristite, definitivno za PC je bolja ova varijanta. Tako je. Uglavnom, svaka čast LTT ekipi. I ovaj šafseg je zavredno naše najveće priznanje, gledano iz perspektive kako mi ocenjujemo stvari. Što se tiče Surf Sharka, još jedan put vas podsećam da u opisu imate link. Ekskluzivna ponuda. 3 mjeseca besplatno, uz X kod. Probajte, ništa vas ne košta, odnosno košta vas da probate, ali možete u bilo komentu da otkažete u roku od mjesec dana, što je sjajno. I možete se instalirati na neograničen broj uređaja, što je isto sjajno. Tako da podelite troškove, ako vam treba VPN, naša topla preporuka. Ostanite oštri, moje ime je Dule, ovo je Gaga. Vidimo se uskoro u nekom novom klipu recenziji. A šta bismo mogli da uradimo, evo Gaga, ovdje ima jedan Jerry Rig Knife, odnosno Jerry Rig Not Everything rig ovaj Look Like Knife, da ga tako nazovemo. Naručili smo i Jerry Rig Knife, oficijalni nož, čekamo da stigne pa ćemo ga porediti s ovim i ponuditi vam neke alternative i pričati da li i taj nož koji je toliko izvikan zaista toliko vredi i mislim ovaj koncept je genijalan, ali da li kao LTT vredi? Na pitanje da li vredi, vredi. Skuplje i ovo je na nivou kao bilo što ako kupuješ kvalitetu, da. Kada kupuješ najkvalitetniji mogući auto, platit ćeš, da reci. Mogli bi generalno da napravimo serijal o alatu, to jest alatu koji mi koristimo i da li želite, ako želite to da vidite, zapravo upoređivanje alata i njihove benefite i mane, pišite u komentarima pa možda napravimo serijal od ovoga. Da, pa okej, već praktično ćemo imati dve epizode, ali eto, ako nam još nešto zatreba, bit će zanimljivo. Ostanite nam oštri, a mi se uskoro vidimo u novom klipu recenzije što god to bilo. Ćao! Da, stvarno je, mehanizam je genijal. Da, bolestan. Baš ti seti sveti. Ovo je super, ako si nervozan, ako lečeš te nervozan. Nema, majke mi, stvarno. Pa, čuješ me po studiju. Jeste, ide, samo ide, samo ide lik, samo ga čuješ.